Ne možemo više da zamislimo život bez mobilnog telefona. To nam je sredstvo informisanja, sredstvo plaćanja, komunikacije, pa čak i televiziju danas možemo da pratimo sa svog telefona. A kako izgleda kada ti je ovaj moćni aparat i sredstvo za posao? Reći će nam naši današnji gosti, digitalni kreatori Ana Stojanović i Marko Marioković. Kuda ćemo? Dobrodošao, Marko. Hvala. Da se javim čoveku. Nismo se videli od katara. Nismo se videli od katara. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala što ste nas pozvali u ovu divnu novu emisiju. Hvala vam, znam da nas gledaš redovno. Eto, vrlo brzo je došao i red na tebe da dođeš kod nas ovde u studiju. Popularno, nas sve zove, svi smo praktično danas influenceri, svi imamo nekakav uticaj na društvenim mrežama. Zašto, šta mislite, zašto ljudi dalje nekako s podozrenjem gledaju na ovaj posao u ovoj digitalnoj eri? Ja mislim, Marko, može. Ne, samo da se zahvalim svima što sam ovde, eto, ali prepuštam vam reč. Ne, izbog ga nešto. A tu je i Marko. Tu sam ja. Oproste. Ja zaista mislim samo da ljudi imaju pogrešnu percepciju prosto jer se nudi previše toga i da oni smatraju, znaš, ti okreneš neki mobilni telefon, sada tu nešto snimiš. Međutim, to je zaista moment u kome ti kad ne radiš, radiš i kada ne radiš, opet radiš. Tako da, sa sobom nosi jednu veliku odgovornost, bar kod ljudi koji se ozbiljno bave ovim poslom, a ja volim da mislim da se Marko i ja bavimo na jedan ozbiljan i odgovoran način. Šta ti misliš, Marko? Zašto i dalje nekako ljudi negoduju? Šta on radi? On je samo influencer. Znaš kako? Ja sam završio, na primjer, novinarstvo. I kada sam završio, zvanje mi je diplomirani novinar i nekad mi je žao ko se sve naziva novinarom. Isto tako mi je žao kad neko kaže za sebe da se hvali time što je influencer, ja za sebe kažem da sam digitalni kreator. Ja razvijam sadržaj za društvene mreže koji podstiče ljude na neke stvari. Što Ana kaže, ja se trudim da te stvari budu takve da se neko zamisli, da se neko inspiriše, da neko nešto dobro uradi za sebe ili za druge. Tako da ljudi gledaju to podozrivo zato što dolaze neke generacije, neki ljudi koji prosto taj naš poziv, da tako kažem kako se mi zovemo, rade neke stvari koje možda nisu okej. I prosto na to ljudi gledaju tako. Misliš da to je nekakva negativna reklama tog posla? Da, nažalost. Ali to će se promeniti kao što televizija kad se pojavila, govorili su još šta je ovo sad novo. Prosto i dalje ovo je neka nova stvar koja će se kod nas tek razvijati. Ali zanimljivo. Izmini, ne, mene baš zanima. Možemo mi i šarći ovo da pričamo. Ja neku ideju, ja preko Instagram šaljem. Ne vidim te, izvini. Ne, ja ću ovako. Ako može jedna kafa, meni i Kristini, ono da se razvijete. Jedna dobra voditeljka. Da li dobijete preporuke od pratioce ovako? Da li se jave pratioci i kažu, o, imam ideju, šta biste trebali da snimate? Ja nekad kažem da su moji pratioci moj Google, zato što ja više ne googlam kao gde treba da idem, šta da radim. Ja kad hoću da putujem, hoću nešto da jedem u nekom gradu nešto, ja stavim svoj boks sa pitanjima i meni toliko ljudi mi preporučuje nešto mnogo bolje, em je brže, em su to saista ljudi, tako da volim da kažem da su moji pratioci, moji Google i zato ih najviše volim. Značajni su za različite tipove preporuka. Gledam mi koliko korisnog sadržaja se trudimo da im priuštimo, da li je to neki savjet, da li su neke korisne informacije. Čisto na neki način mi budemo i neka vrsta servisa, jer smo se za to opredelili. Međutim, zaista smo nebrojeno puta došli u situacije da mi od njih tražimo informacije. I da ukoliko stvoriš neki specifičan odnos, odnos baziran na poverenju sa svojom zajednicom i budeš ono što jesi, dobit ćeš za uzvrat zaista neke korisne savete, informacije i preporuke i od njih. Tako da je to dvosmerna ulica, apsolutno. Ali zanimljivo je da ste oboje napustili svoje klasične, da sad kažemo, poslove da bismo napravili razliku od ovog digitalnog i postali sami svoje gazde. Marko, ti ja smo se i upoznali preko posla, ali u međuvremenu si odlučio da se posvetiš samo, da kažemo, svom profilu na Instagramu. Sad ne znam da li... To tako zvuči, ali ja sam mislio da ću napraviti malu pauzu od redovnog posla 9 do 5 i da ću od septembra krenuti ponovo da radim. Međutim, planulo je sve živo na Instagramu. U tom smislu ja sam se posvetio svojim nekim biznis idejama, privatnim stvarima, nešto što će tek da zaživi. Tako da sam se posvetio tome da budem sam svoj gazda i mislim da mi je, iako nisam očekivao da će tako nešto da se desi, radio na tome da ovo bude sad što jeste. Tako da, slobodno mogu da kažem da profil koji ja imam je gledaniji čak i od nekih televizija na kablu ili negde i to mi je zaista, ne mogu da kažem, ne mogu da budem neskroman,
to mi je pohvalno da kažem da... Izvini, kako ješ neskroman dok visi sa zgrade u dupa. Ne mogu da budem neskroman. Ovdje sam pobedio svoj strah. Da. Moram da budem neskroman i da kažem da, smo mi, da sam ja jedna... da sam tvorac jednog sadržaja koju prati jedna velika zajednica. I uvek volim da kažem, svi smo mi naši i zato su ljudi to i prepoznali. Ana, i ti si radila i kao menadžer, i menadžer, event menadžer, i bila si i voditeljka jednog radijskog festivala. Yes. Kad se desio taj moment odluke? Pa ja sam ostala zapravo sve vreme u domenu marketinga. Ja sam se marketingom i PR-om bavila 12 godina, zaista više od decenije. I zapravo kako u modernom svetu sve napreduje, tako se marketing preserio na digital. I zapravo se i moje postojanje i delanje u okviru jedne marketing sfere preselilo na digitalni marketing. Ja, ok, reći ćemo influencer, ali to što je Marko rekao, ja zaista sebe smatram kreatorom sadržaja. I mislim da tu postoji velika razlika, ali ako pogledamo samu reč influencer, znači da mi imamo određeni uticaj. I mislim da je veoma važno i ja svaki javni nastup koristim da istaknem koliko je važno da kada imaš uticaj i kada te prati određen broj ljudi, na primjer na mom kanalu, ljudi mogu pogledati na kanalu na Instagramu Ana Stojanović, prvi pinovan reel ima preko 7 miliona pregleda. To je malte ne broj naše populacije, odnosno naše zemlje. Kada je zakon brojeva kaže da ako je toliki broj video neki video, tu će biti i mlađa populacija, tu će biti deca ili ljudi tinejdžerske dobi. Ti jednostavno moraš da shvatiš da imaš odgovornost. I kada pravimo sadržaj, on mora da nosi ili jednu jaku emociju i snažnu poruku ili nešto što će podstaći ljude na odgovorno ponašanje. Jer smo zaista svedoci previše sadržaja koje poziva na neodgovorno ponašanje, na nasilje, na zaista plasiranje potpuno pogrešnih vrednosti. Ja sam gledala vaš prilog, slušala sam sada dok smo čekali da uđemo o mobilnim telefonima i zaista nekako mobilni telefon u rukama svakog od nas je različito oružje. Kao kad neko ima nož. Neko će prepoloviti hleb i nahraniti sa drugom polovinom, drugu osobu, pola će ostaviti sebi, neko će ubiti drugog čoveka, je li tako? Tako da nije do mreže, do nas je kao kreatora sadržaja. Tako je. Meni je zanimljivo, mislim, pre emisije, Marko, ti si objavio svoju, bilo beše 2000 objava na Instagramu, da, tako? Da. Da li, teško pitati sad, da li imaš nešto omiljeno što si radio do sada kao digitalni kreator? Pa meni je najomiljenije prošle godine kad sam ispunjavao želje svoje porodice i da sam uživao u svakoj toj želji. Onda sam svakog meseca jednom članu svoje porodice ispunio želju i to su ljudi pratili kao serijal. Kao kad imate neke epizode, neke serije, tako su ljudi pratili to kod mene i dosta ljudi mi je slalo da ih to podseća na serije Bolji život, srećni ljudi koji su baš išli na ovoj televiziji. Tako da mi je drago što, eto, to mi je omiljeno. Mogu da kažem, od svih tih 2000 objava, tih 7 objava su moje omiljene objave. Najviše sam uživao u tome. Koje su loše strane ovog posla? Pa to što svako može da kaže tebi, zato što si ti javna ličnost, da svako može da ti napiše bilo kakav komentar. Ja se sa tim okej nosim. Ali to nije problem u našem slučaju. Mi smo izgrađene ličnosti koje su konsolidovane s onim što jesu i radimo to što radimo potpuno svesno. Međutim, kako i ovaj posao, kao i mnogi moderni poslovi, doživljavaju, po mom mišljenju, tek svoju ekspanziju i privlače mlade ljude da se bave tim poslom. Ja mislim da je vrlo nezgodna situacija kada ličnost koja nije formirana, koja je uplovila u te vode i dobija neku publiku, postaje prepoznatljiva, dobije priliv negativnih komentara koji zaista umeju biti izuzetno ružni, nepromišljeni, ali to je upravo društvena mreža bez cenzure. Imamo i one pozitivne strane i jedno iznenađenje za tebe, s drugog kraja sveta, jedna bliska osoba tebi je rešila da nam se javi. Jedan isto od najuticajnijih influencera, digitalnih kreatora, Milan Maglov, je edukator u ovoj oblasti, će nam reći pozitivne strane iz Japana. Milane! Veliki pozdrav svima sa drugog kraja planete, iz Tokija. I za Kristinu i za Marka, ali poseban pozdrav za moju Anu, koja ne samo da je moj prijatelj, već i deo moje porodice. Inače, znate kako, kad govorimo o pozitivnim stranama influencerskog posla, ovo je upravo jedno od njih, da mogu da s bilo kog kraja sveta kreiram sadržaj koji predstavlja mojim pratiocima, da oni to nekako gledaju i da iz svega toga proističe posao koji biva i plaćen. Dakle, dolazimo do druge pozitivne strane. Još neke pozitivne strane su da sam ja kroz ovaj posao upoznao mnoge
sjajni ljudi i postao prijatelj sa njima baš iz influencerskog posla. Potom, na primjer, ja i kad putujem u Japan, evo ovdje u Tokiju, bilo šta da pitam svoje pratioce, oni mi vrlo brzo odgovore, daju mi savjet gdje da idem, šta god da mi zatreba ovako i čak i dok sam u Srbiji, vrlo brzo dobijem informaciju. I uopšte kada ih sretnem, ja jako volim nekako taj kontakt i uživo sa njima, to su sjajni ljudi koji me prate, uvek uživam nekako i da taj offline deo prebacim, odnosno online deo prebacim u uživo i da to sve nekako kompletira jednu cjelinu koja je zaista sjajna. Ima negativnih strana, ali evo ovaj put, kao što si me pitala Kristina, skoncentrisao sam se na one pozitivne. Pozdravljam vas puno sve i eto, vidimo se brzo u Beogradu. Vidimo se. Ljubimo te, Milane. Nema ništa lepše i dalje od pravog zagrljaja, dodira, poljupca. Slažete se, pretpostavljam se nama. Šta to bi bila još jedna istaknuta negativna strana, jer smo se zaista na nivou društva pomalo otuđili. I vaše profile samo da pomenemo. I vi ste uvek pozitivni, donosite tako dobru energiju. Hvala. I kad god malo zafali, onako padneš, odemo na vaše profile. Pa se lepo, idemo na tvoj profil. Dobro, Ana diže i svake depresije. Marko, tvoj profil? Moj profil Marko Marijoković, mislim da baku svi već znaju. Svi već znaju, ali ima veze, možda ima još neko ko ne zna. Marko profi moj ne znaju toliko, ali ja ću da kažem Ana Stojanović, samo CK na kraju. Ana Stojanović prodaje svaki proizvod u roku od sat vremena. Najlepše vam hvala što ste bili naši današnji gosti. I uživanje bilo pričati sa vama i nadam se da ćete nam doći ponovno. A mi smo na Instagramu, Kristina. Nebitno.